scenu. Svaka individua za sebe i svaka pristupa muzici na način na koji želi i sebe da prezentuje i muziku da odvede u nekom smeru. Zaista smo individue svaka za sebe. Mi na kraju kukamo jedna druga o tome koliko nas je šta koštalo novca i živaca. Zato što ja tačno znam isto kad vidim neki njen projekat i to je, ja tačno znam šta koliko košta. Ne znam koliko je Jelena u tome, Jelena, mislim da je tip osobe koja na kraju dobije onako zbirnu cifru pa je verovatno šlog udari. A ja sam tip osobe koja zna koliko košta rasveta, šraf i ostalo i toliko sam ušla u to. I mene to s jedne strane strašno nervira, uopšte ne znam kako sam došla do toga. Ali ja se razumem na kraju dana u skoro sve i to me košta i živaca, I svega, ali nema veze, nekako ono. Bar znam da se da full paket onako dajem ljudima na najbolji mogući način. Tako da mi delimo samo te stvari, muku. Muku delimo i radost kada treba da se podigne čaša. Eto, to su neke. A možemo li očekivati neki duet? To svi pitaju i vidim ja da bi to svi itekako želeli. Ali, ajmo realno, za takve dve lavice, možda Albinu gradi pesmu. Znači, mora zaista neko da pristupi kao pravi producent gde će isključiti nekako sva okolna dešavanja i reći aha, imam Jelenu Karleušu, Milicu Pavlović, muzički Milica je ovakva, Jelena je ovakva, šta ja mogu kao producent da uradim i da zajedno onako pomerimo muziku, a da opet bude verodostojno. Jer nama, to zasigurno je prvo energična pesma. Mislim, nema potrebe dve lavice staviti u kavez i dati im baladu. Znači, mi moramo prvo da izađemo iz kaveza i da haramo. Znači, za početak je energična pesma. Ali šta bi bilo to melodijski i tekstualno da zadovolji nas dve, a da ne počupamo kose jedno drugo u studiju isto vreme? Ko će se usuditi, baš ne znam. Ali ajde, ako se desi, mi smo za to, naravno.